došli. Govorimo o predstavi Petar Pan na ledu u Combank Areni. Ovog vikenda gostovaće svetski čuvena trupa Russian Ice Stars. Stvarno jesu te ruske zvezde na ledu. Klizanje je tradicija ruska i na svim prvenstvima su oni šampioni, pobednici pojedinačno u parovima. Tako da mnogo kvalitetnog ansambla njihovog čine upravo neki šampioni i neki prvaci u klizanju. Tako da i pored one divne priče o Petru Panu, ljudi koji hoće da vide nešto malo dobrog klizanja, sigurno će moći da vide i kod ekipe koja dolazi, koja postoji već više od dve decenije, koja je svetski poznata i priznata, moguće ne na glasu, kao što je Disney on Ice ili Holiday on Ice ili tu veći marketing, ali kvalitet klizanja je svakako tu. Ali ako Times piše o ovom show programu i Times, čuveni londonski, navodi, odnosno ocenjuje da je blistava kao Las Vegas, to onda znači... To znači puno, ali jednostavno ja volim da publika dođe se sama uveri pa da publika preko svojih kontakata ili usta na uvo ili bilo kako drugačije kaže da je to bilo dobro, da dobijemo fine pozitivne mailove. Vrhunska grupa, prvi put da će u areni jedna ovakva predstava biti izvedena sa uglom vidljivosti od 360 stepeni. Znači nemamo klasičnu zavesu pa iza zavese da oni ulaze i izlaze, nego cela arena će biti u funkciji, publika može da sedi bilo gde i da vidi predstavu. Dakle, oni izlaze? Oni izlaze na vrlo čudne načine, a pritom u svakom ćošku je po jedan deo scenografije gde se dešava sva radnja, tako da je i to jedna od interesantnih stvari koje će publika vidjeti. A koliko njih ima u ansamblu? Na ledu je 25 ljudi, ansambl broji 40 ljudi, sa tehnikom, sa ljudima koji dolaze da se postavi led, da se postavi scenografija, znači jedna fina uigrana ekipa koja je sinoć doputovala u Beograd i koja od sutra ujutro počinje da adaptira. Ne, počinje da se adaptira arena od sutra ujutro pa do petka kada je prva predstava u pola 7. Neće vam pokvariti nešto tamo, ta voda? Ne mogu, kad nije bazen pokvario, ova voda neće sigurno. Međutim, mi smo upravo u ovoj godini pokazali koliko arena je multikvalitetna i šta sve može da se desi u njoj. Prošle godine u ovo vreme je bila ministarska konferencija, zatim je to prešlo u dva vaterpolo bazena i u jedan potpuni spektakl, a zatim se u tri dana pretvorilo u fudbalski teren za prvenstvo Evrope u futsalu. Tako da je iz Beograda, iz arene, iz Srbije u svet odlazila slika dva meseca sa potpuno različitih događaja, vrhunski organizovanih. Sad led, a posle leda? A 1. januara se arena rastura pod navodnicama, skidaju se istočna i zapadna tribina i 10. januara počinje... Te dve tribine skidate potpuno? Oni samo donji deo. Samo donji deo. Nije samo. Pa za nas je samo. Za nas je samo. I 10. januara počinje postavljanje terena za prvenstvo Evrope u atletici, koje će biti od 3. do 5. marta. Teren se postavlja na visinu od 3 metra. Dobro. Pošto teren za atletiku u dvorani, zbog trkačkih disciplina, ima svoje određene dimenzije, onda se postavljaju staze. Staze koje su pod uglom, postavlja se tartan, postavlja se sve ono što je za skok u vizi, za trke od 60 metara, skok u dalj, troskok i tako dalje. Da bi se sredinom februara održalo balkansko prvenstvo u atletici, koje će biti faktički priprema za evropsko prvenstvo od 3. do 5. marta. I koliko je treba vremena dok oni rasture, dok rasturite te tribine, dok to se podigne za 3 metra još? Pa to je upravo, kažem, od 1. januara do negde do 10. februara će to biti. A toliko, da. Pa to je dosta vremena. Jeste. I kada se bude skidalo, prvo što će se desiti posle skidanja tribina 21. marta je Zvezda Olimpijakos, 25. marta dva čela i zatim još dosta programa koncerata, dva velika porodična programa koje još ne mogu da najavim, ali da kažem da će biti veliki kvalitetni u rangu ovoga što se dešava sada. Dosta koncerata, dosta kongresa, jedna vrlo burna sezona, posebno što je već Beograd dobio 2018. godine u areni, mislim da je drugi vikend u maju, Final Four u košarci, da se Srbija i Beograd za arenu kandidovali za 23. godinu za prvenstvo sveta u košarci, da već imamo neke pregovore za 2018. i 2019. tako da nam neće biti dosadno. I još nešto moram da spomenem, što je veliki kvalitet u narednom periodu će biti i što je grad posle 10 godina nekorišćenja odlučio da uloži velika sredstva za sređivanje, adaptiranje male dvorane koja ima 2200 kvadrata i koja će biti gotova da atletičari mogu u njoj da se zagrevaju. Ona je toplom vezom ispod zemlje povezana sa arenom i koja će biti u funkciji sporta i u funkciji svega onoga što je u interesu grada posle završetka prvenstva u atletici. Znate o čemu sam razmišljao? Mi svi ovde u Srbiji, novinari
koje se bave politikom, a naša redakcija je jedna od tih. Mi ne znamo da li će biti izbora još, mislim na parlamentarne, da li će biti raspisani. Informacije o tome dobit ćemo krajem januara, tako zvanično saopšteno. Ali to vi znate. A znate kako vi to možete da znate? Ko vas je zvao od političara i ko vam je tražio da zakupi salu? Niko. Za sledeću godinu niko. Da, razmišljamo onda, da. A vi ste mogli da budete dobar pokazatelj. Ako vas je neko znao, to znači da nešto planira i da nešto smera. Pa da vam kažem, to se verovatno donosi odluka. Njihove ni nezvanično, ni zvanično, niko od zakup nije tražio. Da, niko se po tom osnovu nije javljao. Da se vratimo na Petra Pana. Ne, postoji interes za Petra Pana, postoji interes. Da, znači, naravno, 23. od 23. do 25. Do 25. šest predstava. Od 23. je u 6:30 uveče. U subotu tri predstave. 11:30, 3:30 i 6:30. I u nedelju od 11:30 i 3:30 popodne. Da. Puno hvala što ste bili gosti. Hvala vam na pozivu. Sve najbolje. Sve najbolje. Sve najbolje. Nije lako biti u toj magičnoj Kombank areni. Vidite kako vi to sve promenite. Od leda, bazena, do atletskih dvorana, do futbala, parketa, svega. Odličan tim koji radi i onda svako zna ko igra krilo, ko igra beka i na kraju se da gol. Hvala vam puno što ste bili gosti našeg programa. Vesti za 10.